I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabla. Imam ljudi, snimamo reakciju na Bogdanovu pesmu i distrakt na medije, koja čeka, treba da izađe, znači on je trenutno streamuje, gleda 14.000 lajkova, ima 1 minut, ljudi, evo ga, čujete ga sada kako Kenja, znači 14.000 ljudi čeka da on stigne na vreme, kasniji, trebali smo da snimamo, daj da ga mutamo na kratko, ima 2 minuta da objavi, tako da će svi dođu u istom trenutku da lajkuju, da izgrme, ja sam spreman da izreagujem, čuo sam pesmu s obzirom da smo se danas videli, bili smo na ručku, možda kasnije zbog toga, šalim se, ne kasnije zbog toga, kasnije zato što eto, mora da grmi, tako da ljudi, hajde da ga čujemo šta Kenja, 14.000 ljudi, još 1 minut ima da okači pesmu, jedva čekam. Jedno čekam da im, inače da, gledam i Crazy Spuč šta radi protiv Navija, gube ovo, ali ajde. Nećemo gledati na ovom live-u zajedno. Ajde da vidimo. Kakav retard. 859. Ček da srem i ja isto. Prvi link će biti u chatu. Ne, će se ga može. Prvi ćete dobiti link. Prvi na svijetu koji ćete dobiti link. Dobro, on će da baci link. Ajde, čekamo link. Želi vam zemunci tamo gore, neće dobiti ovaj link pre vas. Evo ga, 9.00, hajde. 15.000 ljudi, holy fuck. 15.000 ljudi. Live je! Ajde, da ga gasimo, ajde, brže. Evo link, svi idite, svi 15.000 lajka u sekundi. Ništa, mutujemo njega, idemo na pesmu. Čekajte, prema što se uđu u pesmu. Ajmo da gledamo, što sam ja pršao ovdje, ja moram stanem ovako. Hajde da imamo. Debug je radio spot. Uvod medije, počinje dnevnik. Baka bras, baka news. Ovo je radio ovo dole, Instagram, baka prasa, javite se, radi na streamu. Ludivo. Da li se čujemo vest iz studija? Ja ovo nisam vidio. Vest iz studija, gradom neke li krimama ubija. Pa kako si se ludnica, u zadruci kiji je ispala guzica, šta? Koji prelaz. Lagano broj jedan sudak, koje si se? Ja, ludak, pominjete me, nasav glas. Story lete, aj svoj pap, gonite se brzo, ajde gaz. Medi sam jačio vas, sedite, pišete novine. Sedite šta piše ovde? Koje je ludilo? Novine, foto, video, dupe. Opa, sad je bacio slagalicu, ono je bilo prvenstveno ono moje. Kako je skočko šef, sad je u sragalici. More baka vanja 3, da bilo je prase isto, ovo je legit stvar koja se desila u sragalici. Baka je bio kao baka prase, ajmo dalje. Se naslovi s imenom mojim, zalećen lomim, zalećen postim. Važi glupasti neću da brojim, jer ali ima više sati nego vikla, molim. Pričite koliko sam lud i koliko govorim, doniram puno, volim i huzovi me robim. Baš te rač gola, svaki meč točim, pišite o meni, možda prodaj, skoči. Vrlo vestiv, uuuu. Koja kidalica? Dobro, drma celu lit jako, dobro, ne vez, okida. Ali čudno ima takvu neku facu, znači ima takvu neku facu, kad složi ovu facu, brate. Ja ne znam, stvarno, spot kida, ovo kako je odradio, ovi efekti kao baka news, vesti, nedelje 69 stepeni, a grmi, najvažnije vesti, smrdi šta radite sve, koliko kida. Brate, koji te... Ja ovo nisam čuo, što najgore danas sam slušao u njegovom autu pesmu, ja ovo nisam čuo. Kakav ludak je ovo ču... Zagodri pute pisa, zlatu za soma, pa onda moram malo po njima da...
Jedno kratko, samo jedno kratko. Njemu toliko puca kurac da to nije, da to ne normalno, znači... Ne, stvarno, znači spot, pesma, fore što mi se mnogo sviđa što je svaki put drugačije. Znači nema ono da se vrti da su iste pesme, kao što rade neki youtuberi. Znači svaka pesma je svoj fazon, jeste diss track, jeste prozivanje, jeste ono drama, svi, znači verujte mi, sve vesti, svi mediji, svi će da pišu o ovome, ali brate, koliko, ne znam, znači koliko mu realno puca kurac i koliko je sjebo sve. Znači, 301 like. A samo ćemo reći doktor. I znak uzika. To je, mislim, čuo sam pesmu. Iskreno, čuo sam je jednom samo. Ali sad sa spotom, brate, i onaj prelaz ovdje iz TV-a. Čekajte, još jedan nam pustim taj prelaz da vidite. Ovaj iz TV-a, kako je dobar. Debug, ono, debug, grmi. To je taj prelaz, gdje? Evo ga, kako dobar prelaz, kako dobar. Znači bukvalno clean, svaka čast za debuga je iskreno bog ovih spotova. Ljudi, pokidali su jako, ono, moja reakcija je više šok koliko je ovo zapravo, koliko je dobro i koliko je turio, ono, kitu svima, tako da. Doktor Težak. Ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u ovoj maloj reakciji, maloj recenciji, brata što je pokidao i iskidao medije, jedan čakam da vidim šta će mediji da pišu, to će bude hit, znači, već vidim baka prase video, odgovara medijima na njihove vesti, tako da eto. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se, postanite deo Imera, a mi se gledamo već na sljedećem klipu. Peace.